Dani, dobrodošli u treći deo ovog video snimka. Sad smo u mom ateljevu i sada bojimo. Znači, bojimo kako se zove ovu sliku što smo malo pre crtali. Mislim da smo i bili crtali skicu. Onda uzem laneno ulje i možemo, mi smo spremni što se, opa. Malo sam ga prosao, nema vese. Ovdje kapi, nije strašno. Naravno, ljudi, sada počnemo. Počet ćemo od ovog od dela. To ćemo da uzmemo. Neka bude žuta. Sam tako zamislio. Pustio sam naravno bah ako čujete, mislim da čujete, što ne biste. Ljudi, nemate pojma kako je lepo slikarstvo i ove umetnosti. Liko ovdje. Predivno je. Što raditi uljanim bojama? Pa šta još čovjek više da poželi? Ali naravno, mi se nećemo mučiti tom četkicom. Mi ćemo uzeti ovu četku s ovim vrhom, vidite, samo da obrišem ovu krpu. Ko zna koliko će bude klipova do večeras, do skoro ponoći ćemo da snimamo. Ovo će mi na zeleni ton. I sami ste vidjeli tu fleku ovdje. Da ga očistimo lepo četkicu. Vidi, meni je ovdje uljani razređivač. Pa je nemam ni pojma. Vidite vi to. Evo, stavljam u ovo samo da ga isperem četkicu. Zelene boje. Kako mi lepo sad miriša tilje od uljanih boja, lanenog ulja i uljenog razređivača. Ja sam se navikao na taj miris. Sad je četkica čista. Jeste. Znači, jako je bitno da vam se ne pomešaju boje. To da vam kažem. Sad bojite jednu boju u tom delu. To vam je da znate jako bitno. Opa, nešto stiglo. Dim samo, šta bi to moglo da bude. A pa ne može dok snimam, klip ne vredi. Opa, na bene mi prešlo. Čekaj, sam da uzem običnu olovku. Opa! Dok dovatim nju. Gdje mi čak dalje od stola. Tako, samo da uzem akrilnu belu boju, pošto nemam uljanu belu. I dotle malo gledajte skicu. Samo da uzem ovam ovom zvučnom delu orgulja. Gde je cevi svi, gde je orgulje svirio, a cevi puštaju tako divne zvuke. Uzeo sam je. Ovo dole nam je nebitno.
Tu će ovako da ide RAM, to me i briga, to nek pređe, mi je bitno ovde. Menjam četkicu, uzimam ovu, što smo malo prekoristili pre, ove sa zelenom bojom. Smo pomešali malo detalj, šta da se radi. A ja ću se trudim, znači obavezno, sad sam ozbiljan da vam kažem, ću se malo sada više trudim da izbacujem češće klipove, svaki dan, o slikanju. Pošto je ovaj kanal sad napravljen samo za to. Samo da se snima o slikanju, tako je meni palo na pamet. Sad uzimam ovu tanku četkicu, jako tanku, i sa njom slikam Bena, on je beo, on je zlatni moj retriever, moj Benindo Čurindo, kako ga je zovem. Tako, nadam se da vi vidite, a vidite, je malo osvetljenje tu slabo, ali... Samo da uzem onu običnu olovku i da to podebljam da bi je to crnom bojom oko ušiju, ovde, ovde, da slučajno, pošto on spava, eno ga još u istom kadru spavanja, to jest još u istom položaju dok smo ga mi slikali, nije mrdno. Ben! Ajde ga zovemo vamo. Ben, dođi vamo u klip moj. Dođi, Bene. Odi, Bene. Viti. Ej. Čoravi. Sini čorav, ajde ga zazem tako. Ben. Ajde. Ajde vamo. Ajde. Ajde dođi vamo. Dođi, bre, šta se uplašio? Od kamere, ajde. Šalim se, nisi se uplašio. Ajde dođi. Pa dođi, Bene, slobodno. Ja slikam ovde sa mojim drugarima na YouTube-u koji me sada gledaju. Znači već 7 minuta traje ovaj klip i mi smo već za tih 7 minuta. Evo leže ovde, pored cijelice. Tako. Već kako to izgleda. Znači ova slika, stvarno mislim da bude lepa, kad i ljudi budemo uradili. Znači sam uzela običnu olovku, podebljam skicu da budem samo sigurni što više. Evo već i vi vidite to podebljanje. Već radi sigurnosti je najbolje. Tako da se uradi. Što je najbolje, što ne moram akvarijom ovu boju da razređujem, jer je ona već razređena. To sam uzem tati malo. Ne treba. On se ne ljuti kad mi uzem, jer zna da sam odličan slikar. Dobar umetnik. Neko kaže njegov tast, moj rođak. Koji mi je dao juljene boje i sve, pa tako je veći atelje i ovaj nastao. Zato mu se zahvaljujem. Ja sam imao, sećate se, i pre atelje. Ono je manji. Evo ga. Znači, ljudi, Bena smo uradili. Sad prelazimo preko ovih nogu. Malo su mu deblji, ali nema veze. On je međed i ovako i onako debel. Moj Ben je međed pravi. Mogu da vam ne kažem. Uzem malo.
čujete ljudi orgulje. Uvam bi se baš boja i ne sviđa, ali nema vese. Evo mi je sad sa crnom, gdje su ova vrata. Da odradimo. Moram vi da vidite to, to ne može se ne vidi. Da sam lane nulje. Umočim četkicu malo. Samo je bitno da lane nulje da dotakne vrh četkice. Da su one dlačice i dovoljno. I ona boja će da nam se razredi. Nadam se da će Mata Jurković, onaj slikar što mi se prijavi na kanal, i hvala mu još jedan put. Hvala Mato Jurkoviću, pozdravljam vas. Hvala što ste mi subscribe-li na kanal i pogledajte ovu sliku na Instagramu. Zove se Mata Atelje isto, kao i što treba kanal. Tako. Ajde bre. Tako. Sva sreća pa se nigde nisam umazao uljanim bojama. Divota. E da, rekli smo uljanim bojama da ove benove delove uradim. Crnom. Možda zaboravim. E, ali ovo što je malo prešlo, imam ideju. Uljanom bojom će to dobro da sredim. Ako nije toliko sad debel. Hoćemo da samo uši sredim. Tako. Sad uzimam žutom. Opa. Moramo se tablet ne navese. Bitno je da mi nije pao. Da sam srećan na mjestu jastog, da neko padne u slučaju, u sred video snimka ja udarim slučajno u sto, obezbeđen je. Nema da se brinete, ali neće, ima stalak, sam ga stavio. Da nema problema da padne. Opa, imao sam ruku, ruku malo. Pa daj, bratiću. Da vidimo, ljudi. 13 minuta već. Lepo da vidimo. Ona je plava boja. Ovaj deo. Ide malo preko reda, ali nema veze. Bitno je te veće detalje prvo da odradim, pa onda te sitnije. Pa ćemo sada to malo belom akrilom na uljanu, da malo to osvetlimo. Ne, nema potrebe da se osvetljuje. Jednom delu ću baš da ga uradim sada tamnom. Ljudi, vidimo se u četvrtom delu.